Tovarište Stojanović, zaista prepoznatljivo ime u našem gradu i možemo reći da je jedno od prvih u našem gradu kada su tako velika stovarišta u pitanju. Kako ste uspjeli da opstanete u ovom vremenu kada se zaista teško posluje, koliko god bili malo ili veliko preduzeće? Pa, evo ovako da krenem. Ja već poslujem 26 godina punih. Znači, svakako, počeli smo još u SFRJ sa radom i evo do dan danas smo tu gde smo, čak smo napredili dosta toga, počeli smo kao mala trgovinska radnja, sad smo jedno od, ja mislim, jedno od boljih stovarišta, ne samo u Pirotu, nego i u okruženju, možda tu i na jugu, i važimo za jednu od uspešnih firma, svakako u sferu građevine. Šta podrazumeva vaš posao kada dođete od ranog jutra? Pretpostavljam da ono što najmanje svi vole, to je papirologija, ali svaki posao to mora da prati. Kako opstajete u svemu tome? Ko čini vaš tim? Pa, svakako na čelu sam ja, tu imam par ljudi koji me prate, supruga je tu takođe prisutna. Pre svega kolegijalnost je na prvom mestu, onda svako za sebe ima i mogućnost da odlučuje o nekim poslovima, niko nije, kako da kažem, sputan u nečemu, svaka ideja je podržana, svakako su nam bitni i tekako kupci, trudimo se da zadobijamo nove kupce, da ne izgubimo stare, i to je ključ uspeha, da priđemo što bliže svakako svakom pojedincu i u bilo kojim željama njegovim, mi se trudimo da nađemo rešenje i da izađemo u susret. Koliko je upošljenih kod vas? Pa trenutno imam 13 upošljenih, ja i supruga 15. Znači, firma je sa 15 zapošljenih ovog momenta. Mali, onako, kolektiv, ali odabran i dobro poslujete, jel tako? Pa, nadam se da tako i drugi misle, ne samo mi. Ali svakako uspeh govori i ja mogu da kažem da poslujemo onako kako ja želim pre svega. 26 godina za vama, recite mi sa kakvim utiscima obeležavate ovu godišnjicu, kada se osvrnete na godine iza vas, šta je onako obeležilo sve te godine posebno? Pa, kad smo krenuli smo u jednoj državi, sad smo u trećoj, već četvrtoj, i sam već ne znam koliko smo država pre svega izmenili umeđu vremenu osnivanja. Pa, bilo je od inflacije, od hiperinflacija, do borbe, kao što rekao, za svakog kupca, do tržišta, do ugleda firme. Ajde, ovako moram da se i pohvalim. Meni je jedan direktor rekao, na primjer, koji je po njegovom insistiru došao u firmu, kaže da vidimo s kim sarađujemo, jer kaže, gde da odemo, mi čujemo samo reći hvala u vašoj firmi i bilo mi je čast da dođem kod vas u gostima. Tako da svakako mi govori to da sam na pravom putu pre svega.